Ja sam voljela da gledam filmove naučne fantastike. Da li ste vi voljeli da ih gledate? Jeste? Niste? E pa ovako, nama se danas dešava upravo sve ono što smo gledali u tim filmovima. Samo što je većina zombirana, hipnotisana i nije svesna, moram sad da pazim gde silazim, šta nam se dešava. Reke guraju u cevi. Šume seku. Radi se na tome, u stvari, da se porodica uništi. Porodica je već dobro uništena, ali i da je još više unište i da ovako. Donose se takvi zakoni da mi, ljudi, nemamo više nikakva prava, skidaju nam se sve slobode, počev od govora, krije se istina, a onaj ko ima hrabrosti da kaže istinu biva sankcionisan, kažnjen. Evo ja trenutno sam blokirana na Facebooku jer pričam o istini koja nam se dešava i zbog toga su me blokirali. Grozno vreme, zato bi trebali da izađemo bre na ulici. Idem ulicom pa gleda me dete čudno. Snimam se, koji budu nastali, imam potrebu da kažem. Moram da kažem, dosta ljudi je probuđeno i svesno i jasno im je šta se dešava. Ali većinu vodi strah, a strah je njihov saveznik. Nemojte da se plašite. Plašite se budućnosti u koju nas ovi vode. Ajde da sačuvamo prirodnu našu zemlju. Reke se guraju u cevi, šume se seku, deca nam se šalju na zapad, tamo mnogo manje plate nego što rade oni. Ovde cene rastu, porezi, nameti i tako dalje. Znači sve se čini da svi mi polako odemo iz Srbije, da je napustimo, a ovde da nasele svoje parazitske sluge. Da li ste svesni šta nam rade? Da li ste svesni budućnosti svoje zemlje? Ne znam šta bi još rekla. Probudite se, ljudi.